Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam pokazati recept za pljeskavicu. Idemo! Prvo što ću raditi, 2 glavice crnog luka izrendat ću na krupnije rente. Ovdje imam kilogram mlevene junetine od vrata. Dodat ću sada ove 2 izrendane glavice crnog luka u meso. Sada ćemo meso začiniti. Dodat ću punu kašičicu soli. Dodajem punu kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 5 supenih kašika kisele vode. Sad kad smo dodali ovako sve začine, sada ćemo meso krenuti da mesimo kao testo. Bitno je da ga što duže mesite da bi se proteini sjedinili i to je najvažniji postupak kada pripremate meso, ovu smesu za pljeskavice ili ćevape. Ja ću ovako meso mesiti najmanje 15 minuta. Što duže, to je bolje. Ovako pripremljeno meso prekrila sam sa folijom i nosim sada u frižider da mi odstoji preko noći. Vi ako nemate vremena, ostavite da stoji bar 2 do 3 sata u frižideru. I evo naše meso je odstojalo preko noći i sada ćemo krenuti da pripremamo pljeskavice. I evo sad ćemo krenuti da pravimo pljeskavice. Prvo ću staviti ulje na dlanove i nauljiti ruke i uzet ću veću količinu mesa, jer bitno je da budu debljine 1 cm, ne sme da budu deblje, jer ćemo ih tokom pečenja okretati više puta. Ja ću ih praviti veće, jer ćemo ih poslužiti u somunu, tako da će biti veličine veće od somuna, jer prilikom pečenja će se i skupiti. Sada ću pljeskavicu dodatno odraditi ovde na dasi koju ću malo nauljiti dole da bude lakše, da mogu da je odvojim. Znači bitno je, ovako samo oblikujete, da ne bude deblja od 1 cm, a veličina, to sve zavisi do vas koliko hoćete veliku pljeskavicu da pravite. Ovako pripremljenu pljeskavicu odložit ću na tanjir i krećemo sa pripremom druge pljeskavice ili dok sve ne potrošimo ovo meso. Ovako pripremljene pljeskavice peći ćemo u grill tavi. Vi ako imate mogućnosti, pecite ih na roštilju, a ja ću ih u grill tavi jer sam u stanu i samo ću ovako ovlaš podmazati malo sa uljem i sačekati da se dobro ugreje. I kada nam se tiganj dobro ugrejao, puštamo pljeskavicu. Tokom pečenja ćemo je okretati par puta i bitno je da se peče na tihoj temperaturi. I evo, posle 1 minuta pečenja s jedne strane, okrećemo je na drugu, jer to je jako bitno za govedinu. Evo, pekli smo je i sa druge strane 1 minut i opet je okrećemo i sa druge strane. Evo, pljeskavica je gotova. Pekla sam je ukupno 6 minuta, po 1 minut sa svake strane, neizmenično okretajući. Sada ćemo da krenemo da pečemo ostale pljeskavice. Evo, naše pljeskavice su gotove i pre nego što ih poslužim, ja ću somun malo zapeći, da lepo upije malo i ovu moču, pa ćemo poslužiti. Evo, somun sam zapekla i sa druge strane i sada ćemo poslužiti našu pljeskavicu. I evo, sad ćemo naše pljeskavice poslužiti. Naravno, tu sam iseckala sitno luk, crni luk. Vi možete poslužiti uz bilo koji prilog, koji god volite. Vidjeli ste pljeskavice kako se veoma i lako, brzo pripremaju i veoma su ukusne i sočne. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ove prelepe pljeskavice. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg mlevene govedine od plećke i stavit ću je u činiju.
Sada ću pripremiti 3 glavice crnog luka. Iseći ću luk na komade jer ću ga stavljati u secka. Ovako isečen luk stavljam u secka. I sad ću ga usitniti. Evo, usitnila sam luk i sada ću ga sipati preko mesa. Usitnite luk da dobijete ovako ovu veličinu. Zatim ću dodati so, 1,5 kašičicu. I sve ću sad ovo sjediniti. Pripremila sam smesu, a koristit ću poklopac od tegle kao kalup za pljeskavice veličine otvora ove tegle da mogu da uđu unutra. Sa uljem ću prvo podmazati poklopac. Zatim uzimam meso i stavljam na poklopac da oblikujemo pljeskavicu. Evo, oblikovala sam i sada ćemo izvaditi iz poklopca i staviti na tanjir. Pripremila sam pljeskavice i sada ću u tiganj sipati ulje. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštamo pljeskavice na zagrejano ulje. Pržit ću ih 2 do 3 minuta sa jedne i sa druge strane, otprilike da budu 2/3 gotove. I zatim pljeskavice ću izvaditi na tanjir. Ispržila sam pljeskavice, pripremila sam tegle i koristit ću ove sa širim otvorom. I sada spuštam pljeskavice u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Spakovala sam pljeskavice u tegle i sada ću u 500 ml tople vode rastvoriti jednu goveđu kocku za supu. I ovako razmoćen bujon sipam u tegle. Stavit ću jednu kašičicu 9% sirćeta i na kraju ću prebrisati gumu i vrh tegle sa sirćetom. I tako ćemo i drugu teglu. Zatvorit ću tegle. Treba će mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ubaciti tegle. Nalit ću s toplom vodom do visine poklopca.
Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i kada voda poključa, smanjite temperaturu i kuvajte 70 minuta. I evo nakon 70 minuta kuvanja izvadit ću tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite postepeno da se ohlade i nosite ih na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete ih ovako držati do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako je naše meso ispalo. I evo sad ću izvaditi jednu pljeskavicu da vidimo kako ona izgleda. I evo pogledajte kakva je pljeskavica, izuzetno mekana, sočna, savršene teksture. Možete poslužiti uz bilo koji prilog i poenta pripreme ovoga mesa je da pripremate kada imate struje, a da jedete kada je nema. Zato spremite obrok na vreme. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!